svega ćao Stefane, hvala ti što si deo ovako jedne divne, da kažem, akcije. Možeš li da mi kažeš koja je razlika između spremanja za običan izlazak i pripreme za maturu? Svakako je matura, uz možda venčanje i još par nekih događaja, jedno od najzanimljivijih dešavanja koje će devojke pamtiti zauvek, tako da je ujedno i jedna od prilika za koje zaista mogu da se specifično srede i dosta glamorozno izgledaju. Koje su najbolje, to jest najadekvatnije haljine za maturu iz svoje kolekcije? Pa svakako najpopularniji model je recimo ovaj tip haljine koji je ispod kolena. To je nekako kod mene ta korset haljina dosta obeležila moj dosadašnji rad u ready to wear kolekcijama. Možda bih preporučio recimo korset haljine iz moje kolekcije koje jako dobro pristaju svim građama. Dobar make-up ne može da se zamisli bez dobro pripremljenog tena. Znači, prvenstveno koža mora da bude perfektno čista, da se uradi pre toga peeling, da se dobro hidrira lice, pa onda se naravno nastavlja sa ostalim stvarima. Naravno, uglavnom je to puder koji treba da prekrije sve nepravilnosti na licu. Tu su senke koje su neizbežne, veštačke trepavice, rumenila, sjajavi, ružavi i ostalo. Najviše se traži cut crease i smoky eye look, ali ja nikako ne bih preporučila za maturatkinje što se tiče osnovaca da se radi neka mnogo jaka šminka, tako da ja bih uvek preporučila neki neutralni smoky eye i to je to. Ukoliko se oblači haljina sa dekolteom, obavezno je naravno da se nanese i podloga na dekolte, isto i highlighter, bronzer. Što se nas šminkera tiče, mi već to znamo unapred kada vidimo klijenta otprilike koja bi boja pudera njemu odgovarala, ali svakako ako devojke planiraju same da kupuju puder, a ne znaju kako da odaberu, najbolje je da se uzme tester i da se stavi na ovaj deo vrata, to jest lica, i da se uporedi sa bojom vrata i bojom lica i onda će vidjeti koja nijansa najbolje odgovara za njih. Ćao Bojana, hvala ti što si deo ovako jedne divne organizacije. Reci mi za početak, koje su devojke u prednosti, one sa dužom ili možda one sa kraćom kosom? Pa to sve zavisi što devojka želi, da li želi podignutu kosu ili puštenu, naravno kod ove devojaka koje žele punđe, uvek je bolje da je duža kosa, a kraće već i više idu na planiranje. Da li je čest slučaj da devojke zbog mature traže nadogradnju kose? Pa da, to se dešava, ali to se više dešava kod devojaka koji imaju velike mature, kod malih matura to baš i nije slučaj. Koji je predlog za devojke za svečanu frizuru ako imaju kratku kosu? Uglavnom se rade finiranja neka, podiže se recimo deo oko lica, to je samo se prednji deo podigne, pozadi opet ostane pušteno, mada i to sve zavisi kakva je haljina, sve zavisi do toga. A koji je predlog za dugu kosu? Za dugu kosu mogu biti i punđe neke neobavezne, zato što devojke na maturama ne nose baš svečane frizure, više nose talase, pletenice, opet sve to i haljina diktira frizuru. Naše maturantinje će za ovo važno veče da obuju udobnu, ali pre svega elegantnu i svečanu obuću marke Favorito, koja se može naći u svakoj maloprodajnoj radnji Šafran. Sigurno je da će devojke u njima privlačiti poglede gde god da se pojave, a posebno tokom maturske večeri. Brend Favorito je idealan za sve dame koje su uvek u trendu i u svom ormaru čuvaju samo kvalitetne i šik komade.